Pre nekoliko decenija nije se postavljalo pitanje da li slušate radio. Danas je ono često. Uz to i na koje sve načine slušate radio. Sa kakvim izazovima se radio stanice suočavaju danas kako bi dobile i zadržale slušaoce, pitamo gošće jutarnjeg programa Nataša Rakitić, urednica informativnog programa Radio Beograda i Maja Raković, osnivač i predsednica radijske asocijacije RAB Srbija. Dobro jutro i dobrodošle. Dobro jutro. Nataša, vek traje Radio Beograd i zaista je tokom 100 godina prošla različite faze. Danas se suočavamo sa ekspanzijom tehnologije, sa veštačkom inteligencijom i kako i na koji način se prilagođava Radio Beograd i kako danas možemo da ga slušamo zapravo. Osim što je Radio Beograd napunio 100 godina i radio difuzija u Srbiji je napunila 100 godina, tako da evo i komercijalne radio stanice i Radio Beograd možemo da kažemo zajedno obeležavaju ovaj veliki jubilej. I radio zaista jeste prošao od brojne izazove, ali danas je, čini mi se, pokazao svu svoju fleksibilnost i prilagodljivost i upravo zahvaljujući novim tehnologijama i to jednoj čvrstoj sinergiji koju stvara. Naprimjer, i Radio Beograd je dostupan bukvalno svuda gde je moguće slušati radio. Mislim pre svega na internet, na aplikacije, na sajtove, takođe na FM mreži, na DAB plus mreži koja je kod nas u jednoj, onako prilično, velikoj ekspanziji. I sada, zahvaljujući svemu tome, imamo 9 programa od onog jednog s kojim smo krenuli i jednočasovnim programom. Evo, stigli smo do zaista 9 programa koji se emituju 24 sata dnevno. I Majo, sve ono što se dešavalo ne samo na radio, radio u prethodnim godinama, već tokom čitavog veka, biće tema i konferencije na Zlatiboru naredne nedelje. Šta će biti u fokusu i koliko zapravo tehnologije menjaju danas formu radija? Evo, mi 28. put održavamo radio dan RAB Srbije na Zlatiboru i zaista očekujemo nekde oko 400 učesnika, sve više i više svake godine, ali to su ljudi koji zapravo strašno vole radio i koji vole da pričaju o radiju i sve ono što nauče tu na radio danima, jer tu mnogo ima predavača, mnogo interesantnih panela, oni to prenesu u svoje lokalne zajednice, u svoje regionalne stanice i negde naprave da te naše sada stanice mogu da kažem, da su u rangu sa svetskim radiostanicama i njihovi formati, tehnika i sve. Mi ćemo ovoga puta govoriti najviše upravo o veštačkoj inteligenciji. Imaćemo zanimljive goste od onih koji upotrebljavaju mnogo, recimo Ivan Zeljković, profesor Lilićanin, do onih koji recimo se tek upovoju toga, a to su radiostanice RABA Srbije, odnosno Srbije, jer radiostanice u Srbiji još nisu počele mnogo da koriste veštačku inteligenciju. Koriste je negde možda najviše kad je u pitanju izbor tema. Pa onda vi ako hoćete da pričate o spomenicima Beograda, recimo, vi date to veštačku inteligenciju, ona vam to negde izlista i vi imate mogućnost zapravo na taj način da dobijete temu. I počelo je da se koristi dosta kad je u pitanju reklama. Radio reklama, vi date otprilike koliko treba da bude sekundi, kako treba da izgleda, neke osnovne stvari i to je to. A znači li to onda i da se menja? Mi znamo na koje smo glasove naučili i ljudi iz radija, ako ne znamo možda lik, odlično znamo da prepoznamo njihove glasove. Utiče li to onda i na sam posao? Pa još uvek ne i ja se nadam da neće uticati jer, na primjer, kad sam čula svoj glas koji je prošao kroz veštačku inteligenciju, odnosno kako ga je veštačka inteligencija obradila, to baš i nije zvučalo ni približno onome što zaista možete da čujete na radiju. I jedna vrlo važna stvar gde veštačka inteligencija nikad neće stići radio glasove, a to je emocije koju prenosimo i to je negde ta samouverenost, poverenje koje se gradi između slušalaca. Ne postoji još uvek. I upravo samo i kratko, kada su u pitanju novi slušalci, jeste lako dolazi do njih ili je to najteži izazov sada? To je najteži izazov, ali mi negde pratimo istraživanjima stalno šta vole slušalci. Slušalci najviše vole da slušaju muziku u ovog trenutku i kratak sadržaj i onda uživaju na taj način slušajući kad je u pitanju komercijalni radio. Znači, odlična muzika i odličan sadržaj, samo onako negde u kratkom, tako je, u kratkom obliku. Želim uspešnu konferenciju, hvala što ste izdvojili vreme i bili gosti jutarnjeg programa. Hvala i vama, poštovani gledalci, što ste ovo jutro proveli sa nama. Ostanite uz program RTS-a. Prijetan dan.